Teško je bilo šta reći prvo pred vama koji ste dobili ove nagrade. Verujem i ubeđen sam i gospodinu načelniku generalštaba sam rekao da mi je izuzetno zadovoljstvo prvo videći ko ste sve i koje činove imate, očigledno je napravljen najbolji mogući izbor koji je napravljen u ime Udruženja osiguravača Srbije kao društveno odgovorne firme. Obećavam da u saradnju počinjemo na obostrano zadovoljstvo. Ubeđen sam da ideja ministra odbrane gospodina Vulina od jeseni prošle godine, potpisivanjem memoranduma o razumevanju između nas i ministarstva odbrane, pokrenula je jednu lepu akciju, jednu kvalitetnu akciju i naša je namera i naša je želja da u buduće pomažemo sve kvalitete u vrlo kvalitetnoj, dobroj odbrani i ministarstvu odbrane Srbije. Hvala vam.